Pazite, ima tu ljudi koji su, dakle, poznajem ljude koji su vrlo kvalitetni. I to u različitim partijama. Mm-hmm. Ima, recimo, u Demokratskoj stranci vrlo kvalitetnih ljudi. I sam Lutovac je mm-hmm. sasvim jedan čovjek korektan, obrazovan za srpske uslove. Sjajan. Druga je stvar što koga će onda pridobije. Mm-hmm. Kako? Ali to je jedan sasvim korektan i pametan čovjek. Dobar čovjek. Sve što ja znam o njemu je u redu. Ne znam ništa loše. E sad, džabe što vi imate takve pojedince kada su organizacije vrlo problematične. Jer se tu uništavalo dugo. I sad je jako teško izgraditi nešto. Recimo, kad govorimo konkretno o Demokratskoj stranci, nju su razne klike koje su u njoj postojale i frakcije, skoro uništile. I sad je veoma teško izgraditi nešto još sa ovim propagandnim udarima režima o žutom ološu i tako dalje. Dakle, nisu svi ljudi tu bili rđavi. Naprotiv, bilo je vrlo dobrog, ili recimo jedan profesor Ivan Vujačić, naš ambasador u Sjedinjenim Američkim Državama. Mi možemo biti u idejno-političkom pogledu različiti. Ali to su ljudi koji zaslužuju duboko poštovanje. I vidite, za njih nikada ne bih rekao da bih jurio po ulicama. Ne. Nego hajde da razgovaramo. Znate, prema Svecu i Tropar. Drugim rečima, sa uljudnim ljudima ćete tako i razgovarati. A sa kriminalcima, pa vi šta ćete razgovarati? Šta to znači? Da kvalitetni pojedinci mogu da stanu pred ovu masu? Ili će ova masa iznedriti neke svoje lidere? To je teško reći. Mi to danas ne možemo znati. Dakle, tu ima, rekoh, naveo sam iz Demokratske stranke, iz Ne davimo Beograd, takođe postoje kvalitetni ljudi. Iz Solidarnosti, dakle, to je deo ove koalicije Moramo, ili već kako li se zovu. Pazite, oni toliko loše politički rade da ne mogu ni po imenima da se razlikuju međusobno i tako dalje. Dakle, puno tu ima problema. Ali ima sjajnih pojedinaca. Obrazovanih ljudi, korektnih ljudi. Ključno je da li postoji u ovom društvu. Ja sam pre 3 godine potpuno razočaran izašao iz svega, jer sam bio ubeđen da ovde apsolutno ne postoji sposobnost konstruktivnog kolektivnog delanja. Mi ne umemo da napravimo konstruktivno kolektivno delanje. Mi možemo ovo, kao naprednjaci, da rasturimo sve, da uništimo sve do temelja. To možemo. Dakle, ako je reč o kriminalnom povezivanju, ako je reč o uništavanju, recimo uništavanju opozicije, sjajno, izuzetan potencijal. Ali da uradimo nešto što će biti konstruktivno, jako teško. I to je, s jedne strane, zbog potpuno uništenih ličnosti. Vi imate ličnosti koje možda čak imaju znanja, čak imaju i dobre namere, ali su uništene. I onda iz te uništenosti, lične, proizlazi potencijal za uništavanje organizacije u kojoj se nalaze. Imate borbe klika. To gledam svuda gde sam se nalazio. Ne samo u politici, nego inače. Borbe klika koje uništavaju ustanove,
koje uništavaju ustanove koje su mnogo starije i značajnije od nas. Gde smo mi došli, ali trebalo bi neki koji dođu posle nas da nađu nešto još bolje, a naći će nešto slabije nego što smo našli mi kad smo dolazili. Dakle, to je nesreća. Koliko sam ja iz ličnog iskustva govorim, dakle, u svu mogućnost da grešim, ja ne vidim dovoljno potencijala za konstruktivno kolektivno delanje. Previše su ljudi obuzeti borbom za moć na svim nivoima i borbom za lično bogaćenje na svim nivoima. Premalo je osjećaja za javni interes, za opšte dobro. Pa čak ako govorimo o stranci, za formiranje neke stranke koja bi trajala decenijama, možda i vekovima, pa nešto uradila za opšte dobro. A braneći parcijalne interese, jer svaka partija po definiciji brani partikularne, ta partija, partikularno, dakle, to je pars na latinskom, deo. To je deo društva. Ne može partija da predstavlja celo društvo. Ovo sad što Nepomenik radi, pa pravi pokret za narod i državu, to je s jedne strane opasno, s druge strane providno. On pokušava da deo društva koji možda stoji iza te politike koje on predstavlja, predstavi kao celo društvo. To nije celo društvo. Naprotiv, to je manji deo društva. To je manji deo društva. Ovde ne govorimo o biračima. Ali je organizovan. Ali je organizovan. A to je za politiku... Jako važno. Jako važno. I sad, to je to. Da li u našem društvu postoji, to je vaše pitanje, na koje ja nemam konačan odgovor. Ja bih voleo da u ovom društvu postoji potencijal da se, recimo, naprave još dve, tri jake stranke, koje će onda da se bore za svoje interese, a da imaju javni, opšti interes, opšte dobro, uvek na pameti. Međutim, iz svega mog životnog iskustva, koje već nije tako malo, sumnjičao sam.